Ćao drugari, dobrodošli u naš novi video. Čujete ove uzvike sa sjevera, to je s jednim posebnim razlogom. Svima su nam danas osmesi na licu zato što je ova utakmica veoma važna i ako ju pobedimo matematički smo šampioni i više niko ne može da nas stigne. Tako je, čak ni ovo vreme nas neće sprečiti u tome da mi nastavimo da se radujemo. Naravno. Stala je kiša, što nam je jako bitno, malo pre bio pljusak, ali mislim da će ova utakmica biti jako da. Da, idemo da navijamo jako i da slavimo na kraju još jednu titulu. Mi se ne sviđa što kiša pada sve jače i jače, ali kao što smo rekli više puta, to naši igrači neće sprečiti da daju sve od sebe, da postignu neke golove. A sad ti moraš staviš u pozitivnu pesmu, po zimi kiša, suncu, snegu. Jer sada kisnemo, iako je jutros bilo sunčano, ali nažalost ne možemo da utičemo na vrijeme. Jel znaš šta sam se uvijek pitala? Kako je to igračima, ne znaš, sad ćeš da saznaš. Kako je to igračima kad igraju po kiši? Pretpostavljam da se klizaju, da ne vide ništa i da je lopta jako klizava. Mislim da im je to dosta teško. Ne znam da li im je teže to ili im je teže kad je napolju pretoplo. Ali pitat ćemo ih jednom prilikom. Morali smo da se sklonimo malo sa kiše zato što je neverovatan pljusak. Mislim da se ovo nikad nije desilo, barem dok sam ja ovde. Tako da, pratit ćemo malo iz ovog ugla. Drugari, Milica se upravo uputila ka nama, ona je bila ispod severa. Nadam se da nije toliko pokisla, ali sad ćemo da čujemo njene utiske zato što su na severu svi popalili bakle i vidim da je neverovatna atmosfera. I jedno čekam da odem na onu stranu. Milice, da li si pokisla? Ja sam se javila, da. Jovana sigurno sa tamo kisla i da nam se javila i tako dalje, ali očigledno da to nije tako bilo. Pogledaj jeste, suma. Ja jesam pokisla, ali... Ja jesam pokisla, ali sam se brzo sakrila. Da li si se ti sakrila tamo? Nisam se sakrila uopšte, zato što sam mislila da smo svi ono, ne krijemo se pokisnoću. Drugari, prvo polovreme je završeno, nažalost bez golova, nažalost bez golova, ali imali smo mnogo više šansi, nažalost lopta nije htjela da uđe u gol, ali to će se desiti u drugom polovremenu, ja predosećam. Milica, sada neću ništa vama reći, ali će ona pričati sa našim drugarima, jel tako Milica? Tako je, hajmo. Ovo je naša stara drugarica, svi je zna. Mileva, reci mi, nije ti sprečila ova kiša da dođe? Ne. Da ponovimo našim drugarima koji ne znaju, koliko ti putuješ da bi došla? Molim? Koliko putuješ da bi došla? Mnogo. Mnogo? Da. Dobro, i kako ti se čini danas? Eto, ako pobedimo ovu utakmicu ili bude nerešeno, šampioni smo zvanični. Da. Znaš to? Da. Tako da mislim, čula si da svi pevaju na severu šampioni i pesma oko toga. Šta misliš ti o tome? Kako se osjećaš ako Zvezda počinje biće prva? Jako sam srećna. Jako mi je drago. Misliš doći na proslavu titule? Da. Si bila prošle godine? Da. Kako je bilo? Jako lepa atmosfera. Pored mene je? Petra. Petra, kako ti se činilo prvo polovreme? Pa da. S obzirom da pada kiša baš, si videla kakav je pljusak bio? Da. Šta misliš kako se igrači snalaze, s obzirom da uopšte nije lako igrati po ovom vremenu? Da, pa mislim da je dobro i mislim da će dati još dosta golova. Imali smo dosta šansi, nažalost opet nije htjela da uđe u gol, ali tu je drugo polovreme. Da. Hoćeš im reći, šta misliš ko će postići gol?
Kanga. Kanga, dobro. A reci mi, koji te me naučio da navijaš Zvezdu? Tata. Tata, da li si došla danas sa tatom? Jesam. Jel te dovodi stalno? Pa da. S obzirom, sada su praznici, tako da iskoristili svoje vreme da dođete na stadion. Dobro. Reci mi, od koje godine navijaš Zvezdu? Od prve. Znači od rođenja? Da. Dobro, ništa, sad ćemo da navijamo i da vidimo da li će to Zvezda pobediti, a sigurni smo da pođemo. Hvala. Pokaži mi koliko imaš godina. Šest. I sa kim si došao na stadion? Sa tatom. Sa tatom. Reci mi kako ti se čini utakmica? Super. Imali smo dosta šanse, jel tako? Da. A ovaj pljusak, što imaš za ovo da kažeš? Da li igračima lako odigraju po ovoj kiši? Ili ne. Ipak nije? Nije. Ali oni se bore. Da li možda imaš omiljenog igrača? Ili su svi dobri? Ili možda Kanga ili Kataj? Kataj. Možda baš onda nas postigne gol. Šta misliš? Hoćeš navijati? Da. Where are you from? Norway. You're here? Yes. What do you think about the game? It's been a tight game, but I think Red Star will get the goal in the second half. Yeah. I like it. Yeah. You love Red Star. Yeah, we do. It's a really cool team. We love the ultra fans. Seems like one of the best fan clubs in the world, so it's really cool. Yeah, and what do you think? Who will win? Of course, the Red Star will win. Thank no you. Doubt. No doubt. Okay, thank you. Polovreme je počelo, mi smo naravno došli ispod Severa da navijamo i da bodrimo naše igrače. Postigao gol i Crvena Zvezda vodi rezultatom 2:1. Zapravo, i tek kada
I can't.